zemlju, ugledu, na našu braću i Sovjetskog saveza, tako? Kad vidiš ti, bre, šta on tebi radi? Da se maneš, Lene. Nema više da mi ispominjaš što je na kudriću, odmah ti govorim. Si došla se svađaš ovde sa mnom, jel to hoćeš, a? Znaš ti šta ja hoću? Učitelji, učitelji, oni hoće da bace sliku. A što si skinuo tu sliku? Zar nije istina i da je u školi pred đacima dizao Staljina do nebesa? Lazar Istovski, Žarko Laušević i Snežana Bogdanović. Original falsifikata, subota u 22.05.